Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video i ja mislim da je jedan od vaših omiljenih, a to je motivacija za čišćenje. E pa, dragi moji, ukoliko volite ovakvu vrstu videa, ovo je pravi video za vas, jer ovoga puta sam na vikendici i realno od prošlog leta, znači kraja leta, ja je apsolutno nisam sređivala. Razlog je što kada smo otišli sa vikendice, kada je krenulo loše vreme, nismo više dolazili tu da spavamo i onda šta imam da čistim, čekat ću lepše dane da sve poradim, tako da ne moram da vam govorim kakvi su prozori, koliko je prašine i svega ostalog bilo za čišćenje. Također frižider, ovaj veliki koji se nalazi u dnevnoj sobi ili trpezariji, koji je molio da se očisti. Zatim ima jedan mali frižider na našoj onoj velikoj zastakljenoj terasi, kao i zamrzivač koji smo bili odledili, odnosno isključili iz struje, i to također me je sada čekalo da se sve opere. E sada, pošto je kuća, da kažem, velika, naravno ovo nije moglo da stane sve u jedan video da vam pokažem, pa sam nekako gledala koliko god mogu da ga skratim i da snimim možda neke zanimljivije stvari koje vam do sada, eto, nisam snimala kada čistim, na primjer, stan. Povadila sam prvo sve police iz frižidera i ne znam da li vi imate problem sa krpama, ali posljednjih godina koju god krpu kuhinsku da kupim, ona kao da je pravljena samo da bude lepa za izgled, apsolutno ništa ne ubija. Bilo je neko sniženje u Tupperwareu i mislim da su išle dve krpe u kompletu i one su fantastične. Znači, to su prve krpe gdje mogu da obrišem više od dve stvari i da je ne bacim na pranje, što je, kažem, apsolutno slučaj sa svim ovim ostalim, nazovimo, normalnim krpama. I ja vam sad neću dužiti pričati bez veze, pustit ću vas ja da vi uživate u ovom videu. S vremena na vrijeme, ono što budem smatrala da treba da podijelim sa vama, svakako da ću vam reći što, eto, smatram da je bitno i da vam može biti od neke koristi. Tako da uživajte sada. Hajde odmah da se uključim, pošto perem prozore. Krenula sam pranje prozora, klasika, sa sredstvom za čišćenje stakala i sa dobrim starim ubrusima. S tim što sam ovaj veliki reciklirani ubrus našla u metrou, on je dosta povoljniji od ovih, da nazovem, obični ubrusi. I krenula sam, kažem, stakla da brišem sa tim sredstvom i ovim papirima. Samo za jedan prozor napunila sam kesu s ovim ubrusima i shvatila sam, kada sam prebrojala sve prozore koje imam u kući, plus moju terasu koja je cijela u staklima od poda do plafona, da ovo jednostavno ne vodi nikud. I počela sam ovako da ih perem, ali vidjet ćete posle, odaću vam jednu tajnu kako više nikada da ne kupite ovo sredstvo za čišćenje niti ubruse što se tiče pranja prozora. Još pritom, koliko god da sam ih brisala, činilo mi se da ostaju nekako ne maglovita, nego kao
umeljana, ne znam ni kako bi pravu reč mogla da nađem, onda sam ih milion puta otvarala, zatvarala, ponovo brisala i da, našla sam pravu reč, musava. Zaista, mislila sam da je možda problem u staklima, gde su nam uvalili neka falš stakla, gde ja to nisam na početku primetila, jer nisam mogla da verujem koliko god da ih brišem, perem, ona su nekako musava. I tako je moje pranje ova dva prozora, činilo mi se, trajalo večno. Pritom, da, nisam vam rekla glavnu stvar, da ne mislite da je ovo motivacija koju sam ja radila u jednom danu. Ovo je trajalo danima, ali zaista danima, jer nisam ovde bila od jutra do mraka, dođemo posle podne i onda krenem da čistim, pa koliko imamo taj dan vremena. Gledala sam da sve što uradim, da uradim detaljno, znači ne samo ono površinski da očistim, nego taj dan ako treba da obrišem samo staklenu vitrinu, ali da je obrišem, znači kako treba. Tako da, onda, ovo je zaista trajalo i trajalo. Ali lepota u svemu ovome, ne znam da li je tako i kod vas, kada sunce nas obasja, ja nekako dobijem volju i želju da čistim, dok kada je loše vreme, hladno ili ti sneg, tada bi kao medved samo spavala da mogu i prespavala zimski san. Nažalost, ne mogu, ali zaista mnogo mi teže pada čišćenje po ružnom, kišovitom vremenu i kada je onako mračno, oblačno, nego kada je sunčano. To je slučaj kod mene, ne znam da li je kod vas, slobodno mi pišite. I da, ostavit ću vas sada ponovo dok ne izađem na moju terasu. I jeste da sam rekla da ću da se uključim kad izađem na terasu, međutim više ni ne znam šta sam vam sve snimala. Imam često pitanja čime brišem pult kuhinje i uopšte radne površine. Ovde na vikendici to jednostavno radim sa običnim deterđentom za sudove i vodom, tako da malo ih istrljam običnim sunđirom. Operem, odnosno isperem, da kažem, vodom, prosušim i to je to. I da, videli ste da sve apsolutno što sam odlazam stavila u mašinu za sudove da se opere. I ovi poslužanici su nekako bili umeljani, nemam pojma. Gledala sam apsolutno, kažem, svaki delić, svaku sitnicu što mogu da operem, što ovako ručno, što mašinski, i da me to sada sve lepo sačeka, jer sa prvim lepim danima i mi provodimo više vremena tamo, jedva čekam da dođe neki raspust, da možemo tamo i da spavamo. Za Instagram, ko me prati, odnosno na Instagramu, zna da postavljam čim odemo, snimam okolinu i ono zelenilo i travu i to je takva, ljudi, milina, takva opuštenost da ja kada dođem ovde kao da sam na drugoj planeti, ali bukvalno toliko napunim baterije, toliko se opustim, refrešujem i nekako spremna sam za novi dan. Neverovatna je razlika kada ostanem u gradu i kada ne odem
tamo, da kažem, bar na 2 sata. Bez obzira što sada neko će da kaže kako ti to uživanje, ono, brisala si, radila si, crkla si, meni apsolutno ništa teško ne padne kada sam ovde. Znači, mi dođemo, popijemo kafu, osunčam se nekih pola sata, sat dok ima još tog nekog sunca i onda krenem da ovako radim. Ja dođem uveče kući puna još energije da ne možete da verujete, dok kada sam u stanu, da kažem u svom stanu, u gradu, ne moram ni da čistim, ne moram ništa ni da radim, skuvam ručak i nekad se osjećam onako potpuno umorno, iznemoglo, što bih rekla kao izduvan balon. Ne znam zbog čega i odakle tolika razlika, ali da mi je zaista pre samo 2-3 godine neko pričao da će ovako nešto da mi se desi, ovakva promjena u glavi, ne bih mu verovala, pre svega zbog toga što sam ja bila onako baš protiv kupovine bilo kakvog placa ili ti da negde imam ovako vikendicu. I desilo se sve godinu otprilike dana pre korone, nije baš puna godina da smo se mi za to odlučili, i krenula je izgradnja kuće, došla je do polovine kada je počela korona, kada je počelo zatvaranje, i tad mi je nešto tako kliknulo u glavi. Kuća nije bila završena, ja sam bila očajna što kuća nije završena, i onda smo dolazili na plac, malo roštiljali, trčali pred policijski čas da se vratimo kući, dok ljudi koji ovde žive apsolutno koronu nisu ni osjetili, nisu osjetili nikakvo zatvaranje, jer normalno imali su svoje dvorište, išli su čak i kod komšija na kafu, druženja, dok mi po stanovima smo bili potpuno zatvoreni. Nikad neću zaboraviti te prve godine kada su nas, da kažem, zatvorili. Vratimo se u Novi Sad i počne policijski čas u nekih 5-6 posle podne. Nikad nije bilo lepše vreme i toplije. Sednemo Saša i ja na terasu da popijemo kafu, i takva tuga gde ne vidiš čoveka, gde ne čuješ dete. Ja kažem, nisam videla u tim trenucima ni psa lutalicu, da je to zaista za nas bio takav šok i ne znam kako bi objasnila to stanje. Čak ni u ratno doba nije bilo tako, tipa ljudi su se kretali, izlazili do prodavnica i šta znam, da mi nismo mogli da ostanemo na toj terasi da popijemo kafu, koliko nam je nekako to izgledalo strašno, kao da je ceo grad pomro, umro, ne daj Bože, mislim, baš ono ko u Severininoj pesmi, videla sam grad bez ljudi, otprilike tako. I zbog toga nisam mogla da dočekam da se ova kuća završi. Takođe, mi smo je pravili ne kao vikendicu, nego kao kuću baš u kojoj možemo, ukoliko želimo, živeti jedan dan. Znači, tako smo je opremali, tako smo je gradili. Za one koji ne znaju, imaju na mom kanalu baš video sve o ovoj kući, kako je sve počelo, sama gradnja i tako dalje. Što se tiče grejanja, mi smo uzeli podno grejanje, o tome sam isto pričala, ali eto, kažem, svi detalji su u tom prvom videu. I ovo je sad ormarić na toj terasi, videli ste krpu, jako je zatvoren i jako nam je zatvorena cijela terasa, koliko je to naravno sve prljavo i koliko puta, možete i sami pretpostaviti, sam ja ovo morala da izbrišem.
sve u svemu, toliko sam bila srećna, šta god da odradim, evo vidite samo kada prospem vodu iz lavora, to je bila samo jedna od hiljadu voda. I ovo je sada brisanje, odnosno čišćenje i ovih mojih ormara. Znate da u onom pricoblju imam ugradne ormare od poda do plafona. I oni zbog ruku, pretpostavljam, su nešto bili musavi i ja ih do duše baš uopšte nisam brisala, jer rešila sam njih da obrišem. I da, sve sam brisala apsolutno onim sredstvom za stakla. Znam da to sada nema veze sa ovim materijalom, ali nekako to sredstvo mi bolje rešava sve ove druge stvari od samih stakala. E, ove sedalice dana, to sam također zaboravila. Njih sam prala u mašini za veš, oni su baš bili prljavi, naravno od hrane. I ovo je onaj Erdal, to sam vam već pokazivala, za čišćenje kože, on je odličan, sada ćete vidjeti i krpu od kože kako izgleda, a tipa ovaj šestosed je noviji, znači nije toliko ni sedano, da tako kažem, na njega, i pogledajte vi krpu samo od ovog šestoseda. A sada zamislite da je u pitanju materijal, da nije koža, koliko ni ne bih znala koliko je to prljavo, a da ne govorim o pranju. E, vidite, to je moje novo otkriće, pranje stakala, što sam vam rekla. Odustala sam od one varijante prskalice i ubrusa. Sipala sam ono što ste vidjeli malo pre, to mi je bio neki gel za tuširanje, onaj što je bio u roze tetrapaku. Sipala sam malo njega, vruće vode, i uzela dve krpe, jednu za pranje i drugu tupperware za brisanje. Ljudi moji, ja ne mogu da vam objasnim, ja nikada lakše i brže nisam oprala prozore. Znači, prvo sam mislila, pošto imam gel u vodi, da će naravno stakla da ostanu umeljana, ali ne. Ja sam ih oprala i to sve sa ovim PVC-om sa strane, znači ispirala sam ja milion puta krpu, vidjet ćete posle vodu, i uopšte nisam posle, da kažem, nekom običnom vodom bez deterdženta ispirala, već samo obrisala ovom magičnom krpom. I sada ovo što pričam, vidite da su meni prozori od poda do plafona. Ja sam završila celu tu terasu koja je cela u staklima za nekih, pa ja mislim, pola sata do 45 minuta, dok sa ona samo dva prozora u dnevnoj sobi sam se patila preko sat vremena. Da ne govorim koliko je ovdje problematičnije uopšte očistiti sve ovdje ove deliće, usisati i tako dalje. Ovo su te sedalice koje sam opušteno oprala u mašini. Ovdje nemam mašinu za sušenje, nažalost, tako da se sušilo na rašljama, i sada ćete pogledati, odnosno vidjeti vodu, i vidjeli ste od prozora koliko je to prljavo. Imala sam i neke fleke po ovim sedalicama, te sam sipala veniš kako bi se to bolje opralo. I mislim da sam uspjela da operem kako treba, i na kraju, odnosno za sam kraj, ostavila sam sudoperu gdje sam tabletom za sudove je ribala. Razlog zašto sam je ribala tabletom za sudove, a nisam jednostavno ostavila tabletu da se otopi kao što to radim u stanu, je zato što ovdje nemam čep za sudoperu i nemam pojma gdje mi je čep za sudoperu. Tako da sam morala ovako tabletom da je kvasim i oribam. U potpunosti sam uspjela da izribam sudoperu, stavila sam ove stvarčice za sunđer da se peru u mašini, i još mi je ostao da sredim trpezarijski stol, usput pijem kafu kao što vidite,
ne znam šta sam popila, kafa. Obožavam inače ovdje da pijem kafu, ovdje smo kupili Krupsov aparat, to ste također imali priliku da vidite, pogotovo vi sa Instagrama, odnosno koji me tamo pratite. Prvo što uradim kad dođem ovdje na plac, popijem kafu, kažem sedem da se opustim na suncu, da se odmorim i onda prionem na posao i opet mojim sredstvom za stakla brišem, verovali ili ne, i ove drvene stolice. I da, imala sam pitanja za ove drvene stolice, kupili smo ih u IKEA kao i ove sedalice. Sto smo naručili, odnosno kupili smo u Lesnini, a staklo smo uradili, pošto staklo ne ide preko ovog stola, uradili smo ga po narudžbi, da ne bi stavljala stolja, kada se on ne bi oštetio, te smo samo tako stavili staklo. Kao što vidite, sedalice su se super oprale, osušile i to bi bilo u principu to. Nisam snimala čišćenje podova, to ne vjerujem da vas baš mnogo interesuje, to ste već 100 puta gledali. Eto, to bi bilo sve, nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da vam se dopao. Pišite mi u komentarima, mi se uskoro vidimo u nekom novom. Ljubim vas sve puno!